Mislim da je veoma važno da činjenica da će ovi kapaciteti unaprediti sveukupne logističke i industrijske kapacitete naše zemlje i povećati konkurentnost Srbije u regionu i dodatno značiti privlačenje novih investicija. Mi ove godine očekujemo ponovo, bez obzira što je teška godina uz mnogo turbulentnih događaja u samo poslednja dva dana, čini mi se da se u finansijskom sektoru i ekonomiji sveta u sve političke događaje dogodilo više nego ranije u prethodnih dve godine ili 10 godina. Dakle, u sve to siguran sam da ćemo i ove godine biti šampioni po privlačenju stranih direktnih investicija, da ćemo opet preći 4 milijarde i verujem da će tu ovakvi logističko-industrijski centri, logističko-trgovinski centri imati poseban značaj. Za nas je posebno važna vaša opredeljenost za razvoj zelenih tehnologija u svojim projektima, usklađena je sa ciljevima zaštite životne sredine u našoj zemlji i razume se da će doprineti održivoj i otpornoj ekonomiji. To je za nas važna vest jer vi utičete i na dodatno stvaranje poslovnog okruženja sveukupnog za koji smo se mi potrudili da bude ravnopravan ili nešto bolji od okruženja i zato vas molim da i dalje sa jednakom strašću volite Srbiju onako kako sam ja to mogao jutros da osetim iz vaših reči, da još češće dolazite u Beograd i još češće da posećujete Niš i jug Srbije. To je prelepi deo naše zemlje. Morate da vidite, morate da odete i južno od Niša. To je prelepi deo naše zemlje i sada radimo baš sa Evropskom unijom, radimo prugu Niš-Brestovac, 23 km, tako da znate da je Leskovac sada uskoro će biti mnogo bliži. Radimo i brzu prugu, opet sa evropskim partnerima, Beograd-Niš, tako da od kraja 2027. godine imaćete za sat i 40 minuta Beograd-Niš za putnike, za kargo takođe bar trostruku i četvorostruku brže nego što je danas slučaj, a gradimo i prugu do Preševa, do granice sa Severnom Makedonijom i do Dimitrovgrada takođe, tender već raspisan, dakle imaćete priliku da dovedete investitore koje hoćete i još jedan put vas molim da o tome razmislite. Hvala vama, hvala Delezu.